Dobar dan i dobrodošli na moj kanal. U današnjem videu spremamo lovačku salatu. Sastojci koji su potrebni bit će napisani ispod u opisu videa, a također ću vam sada reći ukoliko vam je lakše da pratite kako ide video. Za početak imamo 3 kg paprike crvene, šilje ili roge, zavisi kako je ko zove, 2 glavice belog luka, 5 glavica crnog luka koji sam već počela da sečem, 600 g šargarepe. Ukoliko volite da salata bude ljuta, možete ubaciti i ljutu papriku. Ja sam spremila 2 ljute paprike zato što mi u porodici volimo da to bude malo ljuće, a vi ukoliko volite da bude slabije, slobodno smanjite ili potpuno izbacite ljutu papriku. Zatim imamo 1 litar kuvanog paradajz soka i u šerpu prvo stavljamo luk i paradajz jedno 15-20 minuta da se ukuva i zatim u to dodajemo papriku, šargarepu i sve ostale sastojke. Kada sam isekla luk, prebacujem ga u šerpu i tu ću naliti kuvani paradajz sok. Ja koristim već kuvani paradajz sok. Ukoliko nemate, možete pripremiti 1 kg svežeg paradajza, samleti ga u blenderu i sipati preko luka. Dok se ovo kuva, idemo da sečemo papriku. Ja sam papriku već oprala i očistila od peteljki i semenki i sada ih sečem na filete i zatim sečem na kockice. Ne morate ni puno sitno, a ni puno krupno jer će se to sve lepo ukuvati. Završila sam sa sečenjem paprike. Taman je u međuvremenu ovo u šerpi provrilo. Sada ću samo promešati i ostaviti još 10 minuta da kuva i zatim tu dodajem papriku, luk i sve ostale sastojke. Isekla sam papriku, promešala sam luk i paradajz i sada ću da iseckam šargarepu. Ja sam uzela secka, tako mi je lakše i brže. Ukoliko je vama lakše, možete i ručno iseći. Povremeno promešajte. Preostalo je još da iseckam beli luk i ljutu papriku. Ja ću luk iseckati ručno, a vi možete i staviti u secka kako god je vama lakše. I preostaje nam da iseckamo ljutu papriku. Paradajz i luk su se već dovoljno ukuvali i sve ovo ubacujemo u šerpu, dodajemo začine i ostavimo da se kuva nekih 30 do 45 minuta. Promešamo i onda ćemo na osnovu toga znati da li treba da se kuva još pola sata, sat, sve zavisi od toga kakva je paprika. Iseckanu papriku dodajemo u šerpu. Tu ćemo dodati i šargarepu, beli luk i ljutu papriku. Nakon toga dodajemo začine i sve ostalo. Kao što vidite, meni se šerpa napunila, ali nemojte to da vam smeta zato što će prilikom kuvanja paprika da spadne.
kada smo sve stavili u šerpu, ostavljamo da se kuva. Tu ćemo dodati 150 ml sirćeta i 150 ml ulja. I dodajemo 150 g šećera, 40 g soli i par lista lovora. Samo ćemo malo promešati. Ovo će svakako sve da spadne dole kada se ukuva. Kada sam sve sastojke stavila u šerpu, ostavljam da se kuva oko sat vremena, naravno uz povremeno mešanje. Važno je da konstantno vri, da vam temperatura ne bude ni previše visoka, ni previše mala. Znači neka umerena, kod mene je to trenutno 6 od 9. I nakon sat vremena kuvanja vidjet ćemo otprilike koliko je još potrebno da se kuva, zato što sve zavisi od paprike koliko je mesnata i koliko će ona pustiti vodu. Nakon 45 minuta kuvanja salata izgleda ovako. Kao što vidite ima dosta tečnosti, tako da ću ja kuvati još jedno 45 minuta da još malo tečnost ispari. U ovom trenutku možete probati i vidjeti da li je potrebno dodati još soli ili ne, sve zavisi kako vam je po ukusu. Na kraju kuvana dodajem sitno seckan svež peršun i punim u tegle. Salata se dosta zgusnula. I sljedeći korak je da izvadimo lovor list. Mislim da je to to. Iako ostane neki komad, nije strašno. I sada na kraju dodajemo sitno seckan svež peršunov list. Promešamo i salata je spremna da punimo tegle. Tegle sam prethodno sterilisala, prvo sam ih dobro oprala, zatim sam ih u rerni sterilisala na 100 stepeni oko 30 minuta. Kada sam sve lepo promešala i sjedinila, krećem da punim tegle koje sam prethodno oprala i sterilisala. Vrlo je praktično ako možete naći ovaj široki nastavak za tegle, neće vam ništa ispadati sa strane dok budete punili. Od ove smese ja sam dobila 5 punih velikih tegli, a vi možete koristiti i one manje pa ćete dobiti više. Uglavnom sve jedno je. Sada uzimam čiste, odnosno oprane poklopce, dobro ću zatvoriti tegle. Zatim ću ih staviti u korpu, prekriti ćebetom i ostaviti da se postepeno hlade dok se potpuno ne ohlade i zatim ih odlažemo u ostavu gde inače čuvamo zimnicu. Ukoliko vam se dopadne, napišite mi u komentaru, lajkujte ovaj video i nemojte zaboraviti da me zapratite, a mi se vidimo u narednom videu.